Dok je otac bio živ, bio živ, bio živ, ostala mi uspomena. Imao je mnogo nas, kćeri i sinova, i učio decu pošteno da žive. Ponekad bi popio, kasno kući stizao. Jorgan bi otkrio i suzu bi pustio i svoju decu redom ljubio. To je život, deco moja, čuva vas Bog i po dobru upamtite oca rođenog. To je život, deco moja, čuva vas Bog i po dobru upamtite oca rođenog. Uvaženi gledalci emisije Grad koji volim, sa moje lijeve strane, čovjek prepoznatljivog glasa, a kao što i ovdje vidite, kako sam rekao i najavi, prepoznatljivog osmijeha. I to je nešto, ne znam da li je me to neko rekao, ali zaista gdje god se pojavite, osmihom zračite. Pa jeste, u stvari ja sam tako i počeo, tako su me i prvo upoznali. To je jedna voditeljka to primijetila kod mene, da se ja samo smejem, i onda je u sljedećoj emisiji kad sam došao, kaže evo ga čovjek sa najljepšim osmijehom, i to je ostalo. I danas me, čak i kad idem negdje po gradu, onda ljudi me prepoznaju, ali neko ne može se sjetiti mog imena, kaže onaj što se lijepo smeje. Da, to je u stvari za čovjeka i možda i najljepše. Ako ne mogu imena se sjete, barem znaju po nečemu. Dobar dan i dobrodošli u emisiju Grad koji volim. Ovo je jedna kopča sa Crnom Gorom, ova jedna priča. Vi znate o čemu se radi u emisiji Grad koji volim. I evo ja sam sad upravo saznao da je vaše rodno mjesto Gusinje i da su u Gusinju vaša dva brata i da ih vi često posjećujete. Ajmo za početak da nam kažete malo, bit će interesantno gledalcima, kako je bilo to vaše djetinjstvo? Pa prvo da kažem, ja stalno dolazim u Gusinje zato što tamo mi je familija, ja sam rođen tamo, tamo su grobovi mojih dedova, pradedova, a moram reći lijepo mjesto. Jeste. Sjever Crne Gore, ali lijepo mjesto. Po meni je najljepše. Da, naravno. Zato što sam tamo rođen. U stvari, zato što je, mi smo ostali na neki način pošten narod. Nismo se još iskvarili. Nije nas, što kažu, ono... A idemo li da može ka tome? Ide. Nažalost, zato što to iseljavanje trbuhom za kruhom, onda te mlade generacije koje su po Americi, Nemačkoj, oni nauče drugi život. I žao mi je što to tako. I to više nema vjerojatno dodirnih tačaka sa ocem, djedom, prađedom. Ali se bore, inače, ta moja generacija koja je na neki način zadnja ostala, bore se da njihova djeca vole Gusinje, oni vole Gusinje, ali opet su oni Amerikanci, oni pričaju na njihov jezik, to je malo, ali se oni, ja znam, oni kad prave to gusinsko veče, plavsko veče, oni pozovu mene. I ja kažem, ovo je super što ste se setili. Znači sve obilaze celu Evropu, kaže, mi zašto ovo pravimo? Da bi spojili našu djecu, muško, žensko, da bi se ženili, da se ne bi ženili sa Švabicama, sa Amerikankama. I jeste stvarno, jednom sam bio tako da su već zakazali 3 svadbe. Aha, bravo. To je to. To je lijepo. Opet vraćam pitanje, kako je bilo djetinjstvo? Aha. Čime ste se igrali? Je li bilo lopte, je li bilo krpenjača, je li bilo košarka, bilo šta? Bilo je jedna lopta. Neko društvo, jel da? Da, u jednoj ulici, onaj koji je bio, kome je otac bio malo bogatiji, kupio mu loptu, ali smo svi zajedno igrali, nije se to dijelilo. Recimo, mi smo volili da igramo klikera. Sad to djeca ne igraju. Jest. To smo i mi zakačili.
kliker. To je nešto meni ostalo za sva vremena i ja sad kad pričam moje djeci kažem šta ti je to, mislim kako to igraš. Tako je. Pretpostavljam da je tada u Gusinju bili mnogo više ljudi, manje se iseljavalo, da je bilo i da se radi. Pa bili su, kod nas su u stvari malo mjesto Gusinja, ali bile su 2 osnovne škole. To je recimo, ja sam bio, evo, prvo 4, a bilo prvo 8. Znači 8 odeljenja prvog razreda i sve to do 8. razreda. I 81. godine 81. Pa ja prvo, u stvari 79. godine završim 3. godinu u Plavu srednju školu, ugostiteljstvo i onda, pošto nije bilo 4. ja sam hteo dalje, jer su i moji želeli da ja prvo završim školu, pa kakvo pjevanje, to je zadnje. Moj otac uvijek govorio, dobro sine, super pjevaš, ali od čega ćeš da živiš? Da, roditelji to nisu, to i Zoran Kaleđić govorio, da nisu ga mogli zamisliti da bude pjeva, da od toga zarađuješ novac. Kakvi to muzeo, nisu smatrali da ću ja to profesionalno da se bavim, nego kako to. I onda sam 4. godinu upisao u Podgorici. Da, tu sam završio 4. godinu i onda sam... Je to Sergej Stanić? Ne, to je druga bila. Ne znam kako se zove sad škola, to je trgovinska škola. Da, to je na Zabilu, da. Jest, tu sam i spavao, živeo sam u učeničkom domu, onda sad više nije učenički dom, šteta. Tako je. Rifat Burđević, učenički, tako se zvao, da. Minjuju se vremena. Jest. I onda sam posle upisao ovde višu i krenuo i onda počeo se baš bavim profesionalno muzikom, misleći ajde da malo, pošto mi smo malo, nas je puno djece bilo i bili smo, da kažem, siromasi i onda sam ja morao da radim da bih ovu mlađu pomagao braću i sestre. Dakle, najstariji? Nisam, ali sam ja 7. po redu, ali su ovi stariji su otišli, jedan je otišao u Nemačku, drugi u Francuskoj i tako, ali su se oženili, imaju svoje živote i onda sam ja na neki način podizao njih, pomagao. Sve je palo na vaša pleća. Sve na moja, ali neka, ne žalim. Da, naravno za svoje. Restoran Gaja, naš domaćin u nastavku priče. Mi idemo jednu pjesmu, meni omiljenu, pa ćemo, vašu naravno, pa ćemo da iskomentarišemo zašto, a vi izvolite. Važi, hvala. Na čuburi punoj lipa ima jedna kuća stara sa pticama koje slete. Jedan dečak razgovara na čuburi punoj lipa ima jedna kuća stara sa pticama koje slete. Jedan dečak razgovara: viđate li moju majku što na nebu živi sama? Pitajte je što ostavi mene jadnog sirotana. Viđate li moju majku što na nebu živi sama? Pitajte je što ostavi mene jadnog sirotana. Pjesma Čubura, koja je meni ovako jako draga iz prostog razloga da mi prvo kažete ko je taj tekstopisac, muzika i aranžman izvanredni, a pogotovo tekst gdje se pominje viđate li moju majku i tako dalje. To je jedna pjesma, čini mi se, gdje će se svako pronaći. Pa jeste, ja sam to snimio 99. godine, a izašlo je onako za Grand. Ima toliko. Jeste, 99. Ja, u stvari, tu pesmu sam ja radio, moja muzika, ja sam pravio muziku, a tekst je radio Rade Vučković. To je trebalo da snimi Šaban Šaurić. Aha. Da, za njega smo pravili
To je po jednoj priči, na neki način, moj prijatelj Jane Junuzović, koji je bubnjar, i njemu je posvećena pesma. I onda smo, kad sam ja to počeo da pravim, onda video sam ja tu moju priču, to je baš na neki način ne moja, nego svačija priča. I kad sam ja uradio melodiju, ja sam otpevao Šabanu, njemu se to dopalo, ali je tražio da se promeni ritam. Njemu se nije dopalo kao balada, kaže ja bih to u dvojici. Ja kažem šale, mislim da nije za to. Da. Ovo je... Promijenila bi potpuno smisao. Ja kažem, shvati da je to, ti znaš, razumiješ se, to je izašlo odavde. Znači, nemoj da menjaš. Tako je. I međutim, tako se desilo, on je odustao, a aranžman je već uradio Zoran Tutunović i onda po nagovoru mojih prijatelja, naravno Jane, snimi ti, ipak je to tvoja melodija i tako. Ja sam snimio, ja sam mislio da ta pesma, razmišljao sam, Šabanu se to nešto nije dopalo, možda neće biti neka pesma. Ali ja sam osjećao, nek bude to samo za mene i za mog prijatelja. Onda je to krenulo polako. Razmišljao sam da li da promijenim to čubura, da li će neko da zna šta je čubura. Hteo sam da promijenim u čaršiji i taj dečak, da bude to nešto za svakog. Međutim, Jane mi kaže, ipak nek bude čubura. Jer ja sam iz Crne Gore došao, prvo što sam kročio, to je Čubura. To je mesto... I Čuburski park. To je naselje, da, jeste, to je naselje u Beogradu. Jedno Crveni krst, tu je inače su tu sad svi Crnogorci. Znači Vračar smo više prevazišli. Da, Vračar, to je Vračar. Čubura pripada... Vračar opština. Ali nekako bih rekao, izvinite, najpopularniji po Mileni Dravić i Gagi Nikolić. Pa da, mi smo se tada družili. Ja sam i to pravio tu pesmu, mi smo se družili, to je Čuburska lipa, restoran, kafanica, gdje smo se svi skupljali tu muzičari i onda je tu Dragan uvek dolazio, Mića, Minimax, on isto tu živi. I onda smo se, noći smo provodili, dočekivali smo mnoge zore. I onda, ajde, nek bude Čubura. Ja sam ista, i inače, to je nevjerojatno, to je nešto sudbinski. Znači, došao sam prvi put u Beograd na Čuburi, učlanio se u udruženje muzičara Čubura. Aha. Eto. Znači, lokal patriota. Na neki način upoznam sadašnju ženu s kojom živim već 30 godina. Bravo. Tu je Čubura, Crveni krst. Znači, to je nevjerojatno, to nešto ima, nije to slučajno. Malo da se vratim sad na ovo što ste rekli, jer vas pomno pratim u priči. To se Šabanu nije svidjelo, pa kako će to biti? Sad ja tu izvlačim odmah taj pa možda se izrazim kako treba, uticaj Šabanov i njegov autoritet i vaše poštovanje prema njemu. Naravno. Iako ste vi, naravno, ozbiljan pjevač, danas djeca to, čini mi se, ili omladina koja žele da se bave muzikom, čini mi se da to nemaju. Ako se ne sviđa nekom autoritetu, pa kao šta me briga, idem ja. Koliko mislite da toga ima? Pa nema više autoriteta, nema više ni u muzici, ni u čemu, ni u školstvu, ni u zdravstvu, nigde nema autoriteta. To nešto smo mi zalutali. Skrenuli smo. Da, skrenuli smo, ali ne znam, valjda je to neki period gdje čovjek nekad zaluta, valjda ćemo se vratiti, valjda će nas neko resetovati u ono pravo, da se poštujemo i da cenimo profesore i da cenimo roditelje, što je najbitnije, porodicu. Danas se i ni roditelji ne cene. Dolazak, rekli ste, 81. godine, Čubura, upoznavanje supruge. Dajte mi malo taj početak vaš, kako vi, ajde, odlučili ste da budete pjevač. Gdje je to mjesto koje vi odlučujete i neko vam možda daje šansu? Ajde, daj da te proba mali. Pa evo, ja sam stanu u Studenjaku. Da, Studenjaku i to kao ilegalac, jer nisam imao novca da plaćam jer su moji iz Gusinja, neki iz Plava imali već sobu. Uvijek konekcije, naravno. Naravno. I ja sam spavao na jednom, sastavili smo dva plakara i gore smo spavali. Znači, to je bilo za troje, nas je bilo 5. Tako smo živjeli, ali i jedno večer smo, čuli smo muzika
pored nas je restoran Radnički i neko je slavio rođendan da li neko iz Pazara, mi smo svi tako družili i ajde svi otišli da slavimo rođendan i tamo je bila muzika i... Mislite bend? Ne muzika, nema bend, to su sad moderni, znači orkestar. Da. To je orkestar, ako sigurno ste čuli za orkestar Romalen. Dobro. To je jedan od najboljih orkestara u bivšoj Jugoslaviji. Oni su recimo svirali sve aranžmane i sve ploče Tomi Zdravkoviću, Šabanu Šaoliću, mislim, baš vrsni muzičari. A šta bi to značilo u prevodu ako je romski jezik ljudi, je li? Ne, zato što je više stvorio čovjek koji je Romalen, da. Ali nema veze, svirali su i... Da, sve. Svi, nisu samo bili Romi, svi su, ali tako se zvalo. I što kažu, gle čuda, tu je bio Ramo Ljaljić. Ramo Ljaljić, on je iz Plava. Ramo Ljaljić. Ljaljić, da. On je iz Plava, on je bio šef tog restorana. Da. I on me prepoznao, čuje, Beki, čuje da ja već tamo po Gusinju, ja sam, dok sam bio u srednjoj školi u Podgorici, ja sam pjevao u Hotel Crna Gora, Stari Hotel Crna. Da, pa bila je ona terasa. Fontana, sve. Da, tu sam, znači, dok je trajala ta školska godina, pa sam preko leta, cijelo leto sam pjevao, to je bilo uvek puno, znači bilo je jako interesantno. I on je to čuo i sad bio tu jedan Pera Jelušić koji je bio tu maltene čuvao je i on kaže daj da nam Beki otpjeva neku pjesmu. I on je došao, ja kažem deć, ja kad sam čuo koji ljudi sviraju, to je, ja kažem daj nemoj, ja ne znam to da pjevam, ja stvarno ne znam. I prvo ne znam mnogo pjesama. Šta ja znam, te naše gusinske neke ovako poznate pjesme, 2-3, nisam se bavio profesionalno kako treba, znaš. Jer ne znam, Beograd traži nešto drugo. Ništa, kaže, ajde, molim te, za našu dušu, bar jednu pjesmu. I ja ustanem i prva pjesma koja je bila, to je Neću dijamante. Tada je to izašlo. I ja sad ja kad sam krenuo, naš publika gleda onako kad su ustali svi. To je bilo jako iznenađenje. Koliko vi imate godina tu? Pa 20, koliko to je, posle srednje 22 godine, koliko ima, 21, 22, da. Publika ustaje svi, to je, ja sad završavam pjesmu, šta dalje? Šta dalje? I ja kažem ovom harmonikašu, daj mi, rekao, kaže, ajde nešto ovako. Ja kažem, daj mi amol. I on mi daje amol. I ja krećem pjesmu, bolje da se Nusreta Begova udala gusinskom. To je lom bio. To je lom. I završim ja to. Oni još, ja ne znam dalje. I ja sednem. I sad dolazi Ramo i kaže, slušaj, ti od sutra radiš ovdje. Sjajno. Tako. Kako, rekao Ramo, ne znam. Ja idem na predavanja svaki dan, ne mogu, jer ta kafana je radila do 4 ujutro. Kako ću na predavanja svaki dan? Redovan sam bio. Lako, ti si mlad, a ja kažem, sad se ja vadim, pa ne znam pesme. On kaže, uzmi svesku, zapisuj, ti ćeš brzo to. I stvarno, i on meni kaže, daću ti platu, ne znam koliko, tada ja razmišljam platu, dobro, super, platit ću dom. Imam za dom da platim i ostaće mi malo čisto da pošaljem kući mojima. I ja krenem to. I radio sam svako večer. To je svako večer, znači čekalo se, redovi su bili, neverovatno. To je, Beograd je tako eksplodirao brzo. Dolazili su, to nije prošlo ni 3-4 dana, dolazili su svi pevači, kompozitori, tekstopisci. Jer se čulo neki momak iz Crne Gore pjeva. I dolazio Šaban Šaulić, Toma Zdravković, dolazili su fudbaleri, mnogi, mislim, ja ih tada nisam nikad ni vidio, niti sam neke poznavao. Ja nisam znao, kad je Dragan Aleksandrić dolazio da me sluša, ja nisam znao ko je.
nego ovi iz orkestra kaže, znaš ko te sluša večeras? Ko? Dragi Aleksandar, ko je? Kaže, pa to je najjači kompozitor, hitmaker, on radi Miroslavu Iliću i onda... Bude li treme od takvih imena? Imao sam ja tremu, ja i dan danas imam tremu, ali to je ta neka pozitivna. Ali kad krene pjevanje, pretpostavljam to ode? Da, onda kad to krene, onda to se osjeti. Ja osjetim, treba biti na neki način i rođen za to. Ne može se namesti. Ja kad osjetim publiku kako reaguje, aha, to je to. Ako ne reaguje, onda moraš nešto da mijenjaš. Ili sebe, ili nešto u muzici. Da. I onda brzo je to munjevito. Dragan Aleksandrić me pozvao za njegov instrument. On sutra dan u stvari došao, doveo ženu svoju. Kaže, dođi da čuješ i nekog malog. Jer tad su išli ti kompozitori, lovili talente i pravili da bi snimili ploče. Mlade talente. I kad je čula njegova žena, ona me odmah zavolila. Znači, ona me odmah zvala, ti si moj sin i gotovo. I kaže, Dragan, sine, sutra dolazim po tebe, gde stanujem? Ja kažem, u Studenjaku. Aha, ja sam kod tebe u 8, ideš sutra da potpišeš ugovor za PGP. Ja ga gledam, sutra je nedelja. Ko ovde laže? Znaš, pa ajde, reko, možda popio je, pa mislim, reko, kažem, nikakav problem, okej, hvala puno, znaš. I ja kažem, ovaj muzič, kaže, budi spreman, će sigurno doći. Ma de, nedelja niko ne radi, ljudi, jer idem u PGP, mislim, da. Nema veze, doći. Kad stvarno on došao i bude me ovo i kaže, tražite rekicu. Šta kažeš? Da, ja vidim on. Ajde, sine, kaže, tako je govorio. Ajde, čekaju nas ljudi, kobre nas čeka. I mi dođemo ispred PGP-a, tamo recenzent, producent, sve ih je pozvao. Znači, to su ljudi odmah ugovor, u nedelju ih je angažovao da potpišem na 5 godina. I tako je. Dakle, bili ste mu veoma bitni? Jes. Pa radio sam ja poslije dugo, ja sam 10 godina radio non stop s njim. Bio sam onako baš, volio me kao svog sina. I dan danas se čujemo i mislim da sam njemu dosta zahvalan, mnogo zahvalan. Žute ruže što ti šaljem, znače ljubav i još više. Na latici svakog cveta ja te volim, sitno piše. Žute ruže mirišu od drugih jače. Žute ruže ljubomoru moju znače. Žute ruže ljubomoru moju znače. Beograd geografski, a Beograd i u ljudskom smislu. Kako se od 1981. godine razvijao? Iz prostog razloga jer ja mislim, rekao sam vam da ste vi došli kad sam ja rođen. Čini mi se da je sve tamo do neke 87. 8. 9. Beograd bio jedan pravi grad sa puno šmeka, puno manira, puno ljudi, pisaca, majstora, svega i svačega. A da već posle tih 90. godina on se mijenja u svakom smislu. Kako ste vi to vidjeli? Pa ne samo Beograd, sve se promijenilo. Znači, od 90-ih sve se mijenja. Ja, kad sam došao tada, to je mirisalo na pravi Beograd. To su bili pravi Beograđani. Jer Beograđani su čudni. Oni prihvataju svakog sa strane. I dobroćudni su, pravi Beograđani. Zašto kažem pravi Beograđani? Jer zato što vole strance i poštuju, posebno ako sazna odakle dolaziš, oni su volili Crnu Goru svi. Apsolutno. Odakle i zašto dolaziš, i ko si, i šta si. I vole poštenje. Vole poštene ljude, vole ljude od reči. A to smo mi. Da. I Beograd, recimo, ja sam volio da šetam, da upoznam tako Beograd. Samo peške može čovjek da upozna jedan veliki grad. I busom sam se vozikao
i upoznao mnoge dobre ljude. Ja uvek kažem, ja sam imao sreću jer sam upoznao prave ljude koji su hteli da mi pomognu. Imali su želju. Znači, ja od nikog nisam tražio pomoć, ali su oni sami hteli da mi pomognu. I baš sam sreo te pametne, dobre, uspešne ljude koji su bili uz mene, koji su cijenili moj rad i moje možda i neznanje. Jer ja ipak došao sam u veliki grad, to je malo, Gusinje je malo mesto. Ovo je veliko, to što kažu ko džungla. Ali što mi je drago da su me prihvatili onako oberučke. Beograd me prihvatio, ceo Beograd. Koliko se danas Beograđani pravi, opet kažem, ovi koje vi poznajete, koliko vam se danas možda žale i ljute na sve one ljude koji su, a Beograd jeste takav, pričamo o ljudima, takvi su vjerojatno svi veliki gradovi, objeručke prihvataju, a veliko je pitanje da li im ti ljudi, ajde kažemo ako možda grubo iz unutrašnjosti, da li oni vraćaju, ti ljudi koji dolaze? Pa kako ko? Recimo ima ljudi koji su se prilagodili. A ne smijemo generalizovati. Da, ne. Ima ljudi koji su se prilagodili gradu, Beogradu, šta ja znam, i tako žive, imaju svoje, ali ima ljudi koji ne žele. Ne samo u Beogradu, bilo gdje da dođe. Jeste. Znači on došao i ja se sjećam kad nije bilo toliko stranaca, nije bilo sa strane, Beograd je bio jako čist grad. Već 90-ih počinje taj javašluk, šta ja znam, da se meni to nije dopalo. Jer nas je puno djece bilo. I nas je majka učila da budemo čisti, da budemo pedantni. Ja sam navikao, sad, recimo i moja djeca se čude u ovim godinama. Ja kad probudim, ja pidžamu složim kao u butiku. Jer me majka naučila to. Ja kad skidam sako, ja ga lepo namestim. Znači ne ono da bacimo. To je meni bahato. Tako smo naučili mi i djecu našu. To je dobro da čuju današnje majke. Da. Jer vas je majka, ovo što ste rekli, baciti bahato. Da. Vas je vjerojatno majka time učila, osim što ste pedantni i uredni, da cijenite ono što imate. Naravno. Ima tu nekoliko poveznica. Šta je u stvari vaspitanje od roditelja. Ali, evo, vraćam se kopča za ovo pitanje. Rekli ste da se tada živjelo teško. Vas je bilo mnogobrojna familija. Pa nas je bilo ovako, 12 i još 6 siročića. Da. Da li vam je to nekad, kad sjednete ovako pa razmišljate, sami? Da. Da li ste nekad uhvatili sebe da razmišljate da je upravo ta, da kažem, nemaština iz djetinjstva vam nije dala, odnosno što bi rekli naši ljudi, držala vam negdje uzde da čovjek u nekoj slavi određenoj i imanju materijalnog, da ne mogu sad naći da postanem bahat. Upravo to. A možda... znate da čovjek postane prost iz bahatosti. Da, ali može da bude i to. Ali ja mislim da se čovjek rodi takav. Znači, ne može čovjek da se pokvari ako nije to steko rođenja. Znate, ima 2 brata. Pa jedan je... Pa nisu isti, da? Znači, i zato što se rodio takav. Ili je... Znači, to se stiče, malo vaspitanjem, to je normalno, sređuješ se. Ali ako to nemaš u sebi, džaba. Džaba fakulteti, džaba škole, džaba profesori, džaba roditelji. A koliko mislite da čovjek treba da čuva ili koliko mislite da smo izgubili ono dijete u sebi koje nam uvijek daje onu, a pogotovo i u vašem poslu, onu emociju sa kojom ili kojom trebate da se predstavite publici. A to uvijek publika osjeti. Pa jeste. Recimo ja uvijek šta god sam radio srcem i dušom. Znači, ja tu publika neverovatno kako osjeti. Ja se sjećam, jednom sam bio onako neraspoložen, bolestan sam bio jer imao sam koncert, svirku, pa sam bio nekako, došao sam da to odradim. Jer sam obećao, a to publika osjetila.
I bilo mi je žao što sam sebi dozvolio, što me u stvari pobedilo to nešto drugo, umjesto da budem svoj. I od tad, znači ja kažem, ja sam profesionalac, ja treba da radim ovaj posao kako treba i da poštujem onog koji je došao zbog mene. Jer to mi je uvek govorio otac. Ja sam i napisao posle pjesmu Babo moj, gdje kažem u pesmi budi pošten, budi dobar sine moj, poštuj, čuvaj braću, čuvaj sestre, poštuj tuđi znoj. Uvek mi je to govorio. Znači, poštuj tuđi rad. I verovatno i to je uticalo, njegove reči su uticale i ja uvek svakog poštujem i verovatno mi se to vraća. Sigurno. Da. To je ono što zračite, to vam se i vraća. Jeste. Pretpostavljam da i djecu tako. Naravno. Upravo tom mantrom ili... Naravno, pa mi smo ih, evo i moja žena je Beograđanka, znači baš IHH, neko koleno, baš dugo su tu i mi smo tako vaspitali djecu da budu pošteni, da budu iskreni prema... Uvek smo govorili, šta god da uradiš, ja imam 2 ćerke, nemoj da sakriješ. Mi smo roditelji. Sve što si uradila negde, mi ćemo da te saslušamo. A naše je posle da li ćeš dobiti kaznu. Da. To. Znači, moje je da li ću da te kaznim. Ali moraš istinu da mi pričaš, znači ne smeš da lažeš. Jer će se uvek istina otkriti, da. Jeste. I one su, sad recimo, sad one su odrasle, udate i sad nam prebacuju, kaže, vaspitali ste nas pogrešno. Zašto? Pa takvo je vreme, kaže, sve vreme laži i prevara, kaže, mi smo crne ovce u društvu. Znate, kad kažete, milion puta recimo na poslu, pa kaže kolegi, ja sam uvek govorio, uvek kaži u oči ono što misliš, ne da uvrediš, nego ako te ti postavi, kaži iskreno. I kaže, ja to kažem iskreno, on se naljuti, neće više sa mnom da razgovara. Da. A kad krenem da ga lažem, on me poštuje. Znači, sve se promenilo. Ja kažem, nema veze, sine, doći će vreme da će se i to poštovati. Koliko vas sad, još uvijek ste vi mladi, realna neka priča, ali koliko vas sad već možda počinje neka misao okupirati, ajde kažem, da se možda želite nekad vratiti Gusinju ili u Podgorici ili u neki grad gdje ste bili, a gdje bi mogli vidjeti sebe sa svojom suprugom u nekim penzionerskim danima. Postoji li? Je li vam to padalo na pamet? Pa šta ja znam, to uvek sam razmišljao se vratim u svoje rodno mjesto. Uvek se čovjek vraća tamo gdje su, odakle si potekao, gdje su i grobovi tvojih predaka i ovo. Ali mislim, čovjek se vrati, ali opet zbog djece. Jer djeca su tu, udate su, već imam unuke, ja ću znači da budem sa unucima. Moja djeca, unuci neće, doći će tamo, ali bit će kratko. A sa djedom najljepše? Jeste. I babom, naravno. Jeste, a mi hoćemo, to što kaže to malo života sa djecom, da uživaš sa tim unucima. Ako sad, dok su mali, nisi sa njima, kad odrastu, oni više im nisi potreban. Pomenuli ste Mostovi na Morači, da. Pisali ste iz ljubavi, ajde da čujemo, pa nastavljam. Pa jeste, to je, ja sam živo tamo, imao sam, dobro, desila se ljubav, stvarno, i presrećen sam što sam imao takvu ljubav i to je slučajno bilo i radio sam sa Krupom, Ruždija Krupa je pisao tekst i on je napisao baš onu priču koja meni odgovara i ja napravim melodiju i razmišljao sam da li da ja da je snimim. Da. Ali ako možda mi neće verovati publika. Znaš, ja sam u Beogradu, znaš, šta, pa ajde, kaže Krupa, pa daj da damo ovom Zoranu Kaleziću. Zoran Kalezić je, ja ga pozovem, kaže, jo, odlična ti pjesma, ali ja sam već snimio nešto. Nek ostane, pa
a već je urađen aranžman i meni samo, bilo je emisija što ne bi moglo. Da. I sad Peja je znao za tu pjesmu što je svima sam pričao i on me uhvati dok sam ja, to je uživo emisija bila, kaže, jao, dragi gledalci, Bek je napravio pesmu, mi ga nagovaramo da snimi, a on sve, da li će da snimi. I ja da čujemo. I ja otpevam jednu strofu. Međutim, to čuo Nešo Lutovac. Aha. Da. I onda se on čuo sa Krupom, Krupa mene zove, daj, zašto da ne? I meni je drago da je... Opet Nešo Lutovac, naš čovjek? Jes, naš čovjek i stvarno je uspeo sa tom pesmom. I lepo je doneo. Onda sam mu posle toga napisao, uradio Crno jezero. Da. Pa sam uradio dosta Brankić. Pa ja sam vezan, nevjerovatno koliko sam vezan za taj dio. Da. Brankić Šćepanović sam uradio tada Fenjerđija. Čini mi se da dajem dukat sa Đerdana, Fenjerđiji za rakiju. Samo fenjer da ne pali, dok dva srca ašikuju. Mi smo se negdje vraćali iz Sarajeva i Branka je u tom momentu bila negdje sa vama na telefonskoj liniji i onda se hvalila, jao, Beki mi je napisao pjesmu. Zato sam zapamtio da je pjesma Fenjerđija. Samo mi recite prije nego što čujemo pjesmu Mostovi na Morači, koji je to most? Jer ih ima nekoliko na Morači. Ili to Blaža Jovanovića, ili je to most Viseći, ili taj gdje je bila ljubav. Ja ne znam kako se zove. Beziro. Ja ne znam kako se zove, to je mislim da je to glavni most koji, bravo, onaj koji spaja... Blaža Jovanović. Koji spaja i onaj drugi deo. Jest, inženjer mosta Branko Željev. Jest. Ok, da čujemo sada pjesmu pa nastavljamo. Preko mosta na Morači moj se korak samo čuje, kao da nam noćas kasno stari zlatar burme kuje. Ej, mostovi na Morači, vi spajate rastavljene. Recite mi da će sudba sastaviti nju i mene. Ej, mostovi na Morači, vi spajate rastavljene. Recite mi da će sudba sastaviti nju i mene. Toliko je lijepih pjesama, ali biram onako neke najljepše, jer nam vrijeme ne dozvoljava. Radili ste romske svadbe i prije i sada, pa želim da, kako bih rekao, da jednu, nije to tabu tema, ali jednu temu o kojoj pričaju ljudi u Crnoj Gori znaveni i neznaveni. Obično se to vrti da su pjevači na romskim svadbama da se narodski izrazim raspištolje, pa da padaju, pa da leže po podu, pa da se tu svašta nešto radi. Koja je zaista to istina? Istina je da je kažu, oni daju sve na muziku, da su velike meraklije i da mnogi kažu da se tu i lijepo zaradi. Ne mogu reći pozavašno, ali lijepo da. Šta je u stvari istina svega? To su ljudi kao i svi mi, mislim, oni vole muziku. Ja nikad nisam gledao to ko šta više ima para. Ja sam pevao po cijeloj Šumadiji. Znači, pevao sam i crnogorske svadbe i sandžačke svadbe, ali nekako i svi vole muziku. Onaj ko hoće da da pare, on daje pare. Onaj ko se stvarno dobro veseli se. Svi se na svoj način vesele. A kod Roma, Cigana, oni se ne ljute se, to je isto. Ja sam krenuo, prvo sam sa strahom počeo da pevam. Jer sam ja snimio tada pesmu Kako decu da delimo. Da, i ta pesma je ušla kod njih. I nevjerovatno jedno večer ja sam pevao u Kumu, restoran Kum,
I dolazi Zlata Petrović, to je bilo 92. godine, i meni kaže, jeli Beki, što ti bre ne ideš s nama malo, znaš, pevamo ove ciganske svadbe. Pa rekao da je Zlato, ja ne znam te pesme, mislim, znaš. Ja sam mislio da samo traže pesme na cigansku. Kaže, bre, tvoje pesme traže. Ko bre, daj, pričaš. Da, kaže, pa ja, kaže, pevam, svi pevamo, kaže, kako decu da delimo sve te, sa te ploče. Ma rekao, pa ne znam ja to. Ajde, kaže, evo, baš čovek je tražio. Ja idem sad u subotu i tražio da ja dođem. To je Italija bila. Kaže, jel bi išao? Pa rekao, ništa, nek se javi čovjek. Ja ne bih volio da idem s tobom, a da budem tamo nepoželjen. Ja ipak volim da budem tamo gde me ljudi vole. I stvarno čovjek se javio i kaže, molim vas, ja jedva sam našao broj telefona i to. I ja dođem sa strahom. Sa strahom bio je tada i Šaban, Ljuba, Zlata i tako. Ali to je isto interesantno, zadržite misao. Kod njih nema jedan pjevač, dva, pet, šest. Više pjevača, više. Pa i ovdje u Srbiji. Retko gde ide jedan pjevač, ne može se izdrži, to su duge svadbe. Nije ko kod nas u Crnoj Gori. U Gusinju posebno svadba krene u 6, završi se u 12 i gotovo. Ne, ovdje se radi od 9 ujutru pa ceo dan, celu noć, neka smo završavali u 12 sutra dan, podne. Znači, tu nema stajanja. Ali non stop se radi. I ajde, oni pevaju i sad, ajde Beki. I ja prva pesma, kaže, izvolite, kaže, kako djecu da delimo. I ja krenem, ja kako sam krenuo, vidim, ustali su, svi pjevaju. Svi znaju pesmu. Ju, šta dalje? Ja stao, šta dalje? Kaže, pjevaj tvoje pjesme. Mi volimo. Ja krenem sve, ta. I stvarno prođem to veče fenomenalno. Ljudi su prezadovoljni. I onda tako, od tad sam ja krenuo kod njih da radim i počeo sam da im pravim pesme. Jer gledao sam njihove običaje, šta rade tu, zašto je tako. Da, i onda u cugu ja napravim tekst. Raspitam se, to je to i onda im napravim pesmu. Znači, recimo, evo, dešavalo se da oni pričaju nešto, prijatelji, došli su po mladu i tako, i nešto pričaju, ja kažem, o čemu pričaju? On kaže, pa znaš šta, prijatelj kaže, evo ja ti dajem ćerku, ja te molim da je čuvaš kao svoje dijete i, znaš, ipak je to, znaš. Vi imate već tekst? I ja krenem. I onda, ja već imam priču. I onda ja stojim tu i kaže, aj Beki neku pesmu. Sad, ja krenem. Prijatelju moj i voljeni zete, amanet vam ostavljam, čuvajte mi dete. Nek vam moja ćerka, ne mogu se, i tako dalje. I ljudi samo gledaju i krenu da plaču, ali oni se raduju. Nije to da plaču da im je žao, nego to je od radosti. Da. I krene i tu I tako ja izmišljam, šta ja znam, tako imam nešto u sebi da tog momenta izmislim stih ili pesmu i njima se to dopadne. A to što, da li se više zarađuje kod njih? Pa ne, to su običaji. Drugo je to u Crnoj Gori, dogovoriš se za cijenu i nešto plus bakš. To ovdje nema. Nego? Ne. Maltene cela Srbija, taj deo, dogovoriš se, imaš svoju cenu, imaš svoj honorar. To je to. Bakšiš ne. Mi uzimamo bakšiš, a sav taj bakšiš ide ili menadžer koji je ugovorio ili gazda. Gazda svadbe? Da. Jer on ima svog čoveka, on je skupio taj novac, on svakog isplati. Koliko je sve ostalo, njemu ostaje. Ali to slikanje, oni vole to. Da se vidi pare. Predstava. Da. I što je najgore, to je pevači, recimo, ja dobijem, recimo, kad me kiti, onako bi 1000, 2000 i ovi koji gledaju sa se, koji ne znaju, kaže,
uzeo je Beki 1000 eura za jednu pesmu. A to nisu moje pare. Ne razumete? Da, jasno. Da. To ide u kasu i sve se to skupi. Aha, Pera, Žika, ovoliko, doviđenja, laku noć. Sve pošteno. Ja volim muzičare, volim muziku, ali ne bih da ispadnem neprijatelj s ovim pitanjem. Aha. Ali je li, po vašem mišljenju, jesu li muzičari sujetni ljudi? U smislu da mu smeta ako vas neko hvali pred nekim, pa on odmah krene da a nije to, ima boljih i tako dalje. Postoji li to? Pa da li postoji u... A vi ćete biti ljubazni, pa recite. Naravno, ne, da li postoji u svakoj profesiji. To je normalno. To je prirodno da je neko sujetan, da je neko ljubomoran, da šta ja znam. Sad, sve zavisi do čovjeka. Ja recimo, koliko me ljudi znaju, zato mislim da me cela estrada poštuje i voli, zato što sam iskren i što za nikog nikad loše nisam rekao i čak ne mislim ništa loše o bilo kom čovjeku, bilo kakav pevač. On je za mene moj kolega i ja ga ispoštujem. Zato ljudi meni i tako i vraćaju i znaju kakav sam. A to kad krenu ogovaranja, recimo, znaš, sedi sa njim, popije kafu i kao ti si car, ti si... On ode u toalet, on kaže, pa on je ovak. Ja odmah ustajem, hvala puno. Ja ne dozvoljavam, ja kažem, izvinjam se, ja to ne želim da čujem. On je moj kolega, ne želim te reči da čujem, jer ja imam jedno mišljenje o njemu i ne želim da to pokvarim. Gdje vidite neku budućnost Beograda, a možda i budućnost vaše Gusinje? Koliko mislite da Crna Gora ulaže u Gusinje? Kažem, taj cijeli prokletijski dio je divan u prirodi. Imamo tamo i Enesa Dreškovića, našeg drugara, koji je posjećuje i planinari s ljudima, vodi ih i tako dalje. Mislim da Crnoj Gori i tom predjelu treba tih lokalnih vodiča koji će obogatiti tu ponudu i da zaista ljudi dolaze ne samo na Lipašine izvore na Ilindan 2. avgusta gdje se okupljaju ljudi, nego da to zaista bude jedna atrakcija cijelogodišnja. Pa šta znam ja sam to ukapirao da su mnogi napustili Gusinje samo zbog toga jer nije bilo posla, nije bilo ničeg, nije se ulagalo. Jasno. Nije se ulagalo. I to je počelo da propada i ljudi su otišli. Da nije, verovatno, dijaspore naše, Gusinje bi propalo, jer dijaspora drži još Gusinje. Mislim da se država ogrešila na taj kraj. Ulagala je na neke druge stvari, verovatno misleći da će da uspe, ali se stvarno ogrešila. I na narod, i na kraj uopšte, i na... Oni ne znaju koliko mi... Predio? Da, sve. Ali nije kasno se vrati? Nije kasno, dobro. Ali ja sam uvek govorio da dajte da... Bilo je ono naših, pa Gusinjsko veče, pa se skupi. Ja odem, meni nije teško da odem za Ameriku i da otpjevam i da skupimo novac za Gusinje. Znači nije mi teško. Ali ja uvek kažem, ljudi, dajte taj novac da se otvori neka mini fabrika. Oni kao, pa ne, da damo kao da otvorimo kuhinju i siroti. Nemojte, pravimo medveđu uslugu. Rupa bez dna? Ništa. Jer prvo, neće se on dobro osjećati jer mu ti daješ da dođe da jede. Da. Napravi ti njemu fabriku da on može da stvori nešto, da radi, da bude, da se osjeća da je koristan. Jeste, bravo. Daj, jer krompir tamo poznat, gusinski krompir, pa daj napravimo mi imate, poznajete te predsjednike po Podgorici, dajte malo, da uložimo mi malo, da mi pomognemo, malo država, da se sredi, da se uradi neki put, da se otvori. Recimo, mala fabrika za preradu krompira. Pa, sav taj krompir, ako ne može dovoljno da pokrije Crnu Goru, a kamoli Srbiju, ako se preradi. A zaposlio si, uspjeh je, zaposliš 5 ljudi, to je 5 porodica. Tako je. Ja se nadam da će ovu emisiju gledati jedan također poznati Gusinjac koji živi i dugo godina radi u Sloveniji. Nećemo sada pominjati ime jer sam ga pozvao da bude gost ove emisije. Aha. Čekamo odgovor. Dobro. Ali i da će naravno moja želja da odemo i u Gusinje i u Sloveniju, u Ljubljanu, gdje ćemo napraviti jednu jako lijepu priču. Opet ponavljam,
Gusinjana ima mnogo u svijetu, radni su, vrijedni su, što ono što ste vi rekli donosi taj kraj Crne Gore. Ja lično pozdravljam sve moje drage i Rožajce, i Gusinjane, i Plavljane. U nadi da ćete i vi i svi ti ljudi koji su u dijaspori i dalje nastaviti da ulažete u taj kraj, da će naravno i država Crna Gora konačno jednom za jednom prepoznati da je Crna Gora jedan biser u koji non stop treba ulagati, a koji će 1000 puta bolje vratiti. Mislim. Pa daj Bože, ja se nadam, što kaže ono, mnogi će se i vratiti. Ali treba da imaju gdje. Bravo, kad vide ovo, šta će on u Americi jadan? On ne vidi svog, tu nema života. To je samo, dobro kaže Ekrem Jervić, kuća, posao, kuća. Ali ti u Gusinji da imaš neki posao dobar, radiš sa porodicom, sa prijateljima, popiješ kafu, popričaš, to je život. Sve drugo nije, ali ovo je moranje. Ljudi su bežali. Ne samo, ne pričam samo Gusinji, inače, da kažem, 90% u Crnoj Gori su ljudi otišli samo trbuhom za kruhom. Pa i Srbije, koliko je ljudi otišlo na zapad. I dan danas kukaju. Samo se mučimo. Ja vam zahvaljujem od srca što ste izdvojili vremena. Uvijek kažem, svaki gost koji izdvoji vremena 55 minuta plus šetnja, plus druge stvari, da izdvoje vremena da pričaju malo o sebi, o svom kraju i o mjestu gdje su došli, ajde, možemo slobodno reći trbuhom za kruhom. Velika je stvar i za mene i za produkciju. Uz zaista moj zaključak da iza ovog lipog osmijeha koji vas krasi zaista se krije i jedna iskrena ljudska duša. Hvala vam još jednom što ste bili goste emisije Grad koji volim. Želim vam svako dobro. Bili ste odličan domaćin. Hvala i da se vidimo u Crnoj Gori. Bože zdravlja, ja dolazim tamo. Biće nam drago. I eto, ja imam familiju tamo, imam dobre prijatelje. Imam u Podgorici, vi sigurno znate Okija. Okijer. Oki Hodžić, jest? Da, Hodžić, da. On je vrlo poslovan čovjek, to je najbitnije. Onda imam prijatelja u Gusinju s kim sam odrastao i njemu se divim. Njemu i njegovoj supruzi. Oni su doktori koji su mogli u ono vreme da napuste i da dođu do žene. Ne, oni su odlučili da ostanu tu i da budu u Gusinju i da rade s ljudima i Allah im vera. Hvala još jednom. Hvala vam. Kada majka nije živa, duga krila budu manja, zaborave braća, sestre, porodična osjećanja. Posle tebe, majko moja, nad kućom se tuga svila. Prokletstvo nas neko prati, braća su se podelila. Viđate li moju majku, što na nebu živi sama? Pitajte je što ostavi mene jadnog sirotana. Viđate li moju majku, što na nebu živi sama? Pitajte je što ostavi mene jadnog